Mi smo generacija koja nije imala slobodno vreme. Pa uglavnom izlazim sa drugaricama tako u grad, na kafu, bioskop, pozorište. Mi smo na sve radne akcije išli. Čitajući knjige uz internet, s prijateljima na piće. Imao sam uvijek i kućne poslove. Najčešće druženje sa prijateljima u sport. Bavio sam se profesionalno sa sportom i onda odlazio sam na trening, vaterpolo i plivanje. Čitajući neku dobru knjigu ili gledajući neki dobar film sa prijateljima u gradu. Uveče normalno na korzo smo išli. Radni dan morao sam da čuvam i da radim, a nedjelja je bila, tražim djevojka, idem u crkvu. Ne. Ne persiram. Nisam, kod nas u porodici svi su persirali. Ne. Ja jesam. U našoj porodici to je bilo, eto tako, stara patrijarhalna porodica gdje se roditeljima možda i na taj način odalo poštovanje. Zovem ih mama, tata. Bili su igranke, znate, i onda, ili korzo. I onda su prilazili da plešu s vama, pa ako dođe jedno 10-ak puta za jedno večer da pleše s vama, to je bio znak. Pa uglavnom to ide u diskoteci, onako tokom neke žurke, pa ti onako prilaze, traži ti broj, ili to ide preko društvenih mreža, tako ti pošalju poruku, pozovu te za prijatelja. Učio sam malo od starijih. Ne udvaraju mi se momci. Kad smo mi bili mladi, momak je bio taj koji je preuzimao inicijativu i onda vrlo su bili fer, korektni, oprijani, pošišani. Mislim, nije bilo ti čupavaca, ti minđuša i šta znam. A i kad priđu, pa sad zavisi. Ima svačega. Ima od onog da prvo kao malo smo kao drugari, ima nekih malo navalentnih. Ali nisu bili napadni, nisu bili vulgarni. Ima dosta nepristojnih. Mi smo bili fini. Ako vidim da mi se neka devojka nasmeši ili tako nešto u nekom klubu ili priđem i onda započnem neku normalnu konverzaciju, udelim neki kompliment ili tako nešto i onda pustim da se stvari odvijaju sama. Otpratiš kući do kuće, pozdraviš se u početku dosta dugo vreme, jel, dok ne upoznaš roditelje njene. I to je bilo do 9 sati uveče morali smo da budemo kući. U stvari one su morale da budu kući. Naše veze su se obično završavale brakom jer drugčije nije imalo mogućnosti. U 24. godine. Pa ja bih voljela s nekih 25-6. Od 25 godina. Što već onako gornja granica je bila u mojoj vreme. Između 27 i 32. Na prvoj godini studija sam se udala. Pa ja sam slobodnog duha, mislim da se neću udavati. Pa mislim da je zdravlje najbitnija stvar u životu. Zdravlje i porodica. Ljubav, poštovanje, pažnja. Da imaš porodicu, da imaš puno ljubavi u životu. Najbitnije je zdravlje i da se poštuje zakon roditelja. Da steknem obrazovanje, zdravlje, porodica. Bez poezije. Bez dunje. Bez zdravlja. Bez mobilnog telefona. Bez para, bez zdravlja. Ne bih mogla da dozvolim da ne budem obrazovana, da nemam dobar posao, znači da budem uspešna. Ja mislim da bi bez svačeg mogla. Zameram što se ne bore za svoja prava. Baš ništa. Strašno mi je kad vidim taj rušilački nagon. Ne zameram ništa jer najmanje su mladi krivi. Ja mislim da roditeljima treba zamerati na mnoge stvari, a ne mladim. Nepoštovanje starijih. Slobodniji su mnogo, ali to možda nije ni loše. Što ne poštuju roditelje koji su se do sada poštivali. Kada sam u autobusu i kada
neka starija osoba stane pored mene i uporno me gleda i onako zlobno me gleda i očekuje da ja ustanem. Umjesto da me lepo kaže ili zamoli. Ne kažem ja da ja ne ustajem starijim osobama, ustajem uvek, ali ako me neko baš tako stoji pored mene i gleda, onda to je nešto, to zameram. Kada pričamo s njima, uglavnom se osvrćaju na svoje probleme, kako se osjeća. Više bi voljela da nam prenose neko svoje životne iskustvo. Ništa. Rad i ljubav. Da uče i da budu pošteni ljudi. Da ništa ne ostavljaju za sutra. Da se bave sportom, da se bave društvenim životom, jer sport izgrađuje čoveka. Da manje uzimaju ružnih stvari, posebno sa zapada. Ja bi im poručila da malo pomognu svojim roditeljima u ovim teškim danima. Da postoje stotine načina što mogu da im pomognu. Da se čuvaju. Naročito devojkama, da čuvaju zdravlje. Gola leđa, goli stomaci. To baš za moju generaciju je nepojmljivo. Da budu komunikativni i otvoreni. To je svoje iskustvo višegodišnje, višedecenijsko da prenesu na mlađu populaciju. Držite se, čuvajte se, pazite na sebe, pazite na svoje zdravlje. Da se malo više smeju. Nije sve tako crno. Ne prepoznah oči od tvojih boju. Hoću li imati još priliku koju da ih ponovo sretnem i pogled na njih spustim, ko na dragulja dva od veđama gusti. Zašto te oči nisu uvek kraj mene da pogled ne skidam sa žene što smaragde pod kapcima taji? Ima li mesta nekog gde se ta lepota gaji? Ja nisam znao da oči mogu tako da se vole. Ja nisam znao da pogledi mogu toliko da bole, da mogu da tište ko na suncu rane gole, kad ugasi sjaj ljubavi svoje.